Pratite program televizije Zona Plus. Nastavljamo sa emisijom. Danas u nastavku pričamo o uspesima studenta Mašinskog fakulteta, takođe i o uspesima profesora. Moji gosti, profesor dr. Mirjana Laković-Paunović sa Mašinskog fakulteta. Dobar dan, dobrodošli. A sa nama su i Marko Vučetić i Jovan Milić, studenti ovog fakulteta, pa dobrodošli. Vi ste se vratili sa DEMI konferencije, DEMI takmičenja. Pričat ćemo u nastavku tačno o čemu se radi. U Banja Luci ste bili, doneli nagrade, učestvovali, bili najmlađi. Tako je, pre svega radi se o međunarodnoj naučnoj konferenciji DEMI koja se organizuje već 14. put u Banja Luci. Naš mašinski fakultet i fakultet u Banja Luci, kao i Crnogorski mašinski fakultet, su organizatori ove konferencije. Radi se dakle o izuzetno značajnoj međunarodnoj naučnoj konferenciji. Mi smo bili tu deo kao studenti, zahvaljujući profesorki Laković i našem fakultetu koji odlučuje da odemo u Banja Luku. Ja se nadam da se nismo obrukali i da smo opravdali poverenje. Šta kaže profesorka? Daleko od toga da su se obrukali. Najlepša stvar i najveći uspeh jednog profesora je da bude ponosan na svoje studente. Ja zaista punog srca mogu da kažem da sam ponosna na cijelu ekipu. Jovan je tu, kolega, tu su još i 3 koleginice. Mi smo krenuli sve od grada Niša, što je najinteresantnije, zbog toga sam jako ponosna. Kancelarija za lokalni razvoj i projekte raspisala je konkurs saradnje naučno-obrazovnih institucija i privrede. I negde ja i moja ekipa naučnih radnika, saradnika sa fakulteta prijavili smo projekat koji se odnosi na korišćenje biomase u proizvodnim postrojenjima. I onda smo odlučili da uključimo studente. I to se ispostavilo najboljom mogućom odlukom ikada, jer su oni svi zajedno, znači cela ekipa, 50-ak studenta koji su slušali energetski menadžment kao predmet kod mene se uključila u rad, a ova grupa od 5 studenta je napravila zaista jedan fantastičan rad i ja sam smatrala da oni zaslužuju da taj rad predstave i privrednoj zajednici i na kraju zemljom u okruženju. I tu nećemo stati, idemo dalje, da razradimo celu priču. Kažem, opet moj najveći uspeh što sam toliko ponosna na svoje studente. Šta vi kažete na ove reči hvala? Jeste opravdali to poverenje? Pa mi se iskreno nadamo se da smo opravdali sva očekivanja profesorke našeg fakulteta, dekanata Mašinskog fakulteta i nadamo se da ćemo ići dalje sa tim naučno-istraživačkim radovima. Iskreno, profesorka nas iznenadila odlukom da budemo tamo u Banja Luci i da predstavimo naš rad. Pre svega ja bih pomenuo i naše koleginice koje danas nisu tu, ali Sandra, Kaća i Iva, je tako, su takođe deo našeg tima i one su takođe učestvovali u izradu našeg rada. Dobro, lepo je sve to, ali sada kada ste pomenuli naziv, dakle, korišćenje biomase iz proizvodnih postrojenja, mi smo se u suštini okrenuli ka malim i srednjim preduzećima na teritoriji grada Niša koji proizvode nameštaj pre svega i u tom smislu imaju otpadnu drvnu masu. To se dakle baca. Hajmo da vidimo šta možemo da uradimo. Pazite, danas je energetska efikasnost, diversifikacija izvora energije, smanjenje troškova vezanih za energiju, prosto imperativ. Krenuši od domaćinstva, to sam njima pričala na predmetu, od najužeg našeg okruženja pa sve do globalne energetske politike. Energetika je ono što će određivati naš život i sada i u budućnosti. I onda negde je jako bitno iskoristiti svaki mogući resurs. A upravo ova preduzeća za koje se, sigurna sam, koristeći naše rezultate, imaju dosta otpadne drvne biomase koje se može iskoristiti u energetske svrhe ili pak možemo sve to da ispakujemo u jedan zajednički projekat gde će se na kraju to prodavati kao novi proizvod, pre svega za dobijanje toplotne energije. I tu nećemo stati, evo koliko juče smo saznali da ide novi konkurs Kancelarije za lokalni razvoj grada Niša, gde ćemo nastaviti u tom pravcu. Sada ćemo se još više fokusirati na energetskom menadžmentu, ili ja više volim izraz upravljanja tokovima energije, u industriji upravo. Da li će to biti industrija nameštaja, ovog puta mislim da smo tu završili priču, idemo dalje, radit ćemo malo industriju hrane, gde zaista ima opet puno otpada i puno energetskih potreba. A za kolege već imam spreman zadatak i oni već kreću da rade, to je nova konferencija na kojoj će učestvovati.
To je konferencija Simterm, 19. simpozijum termičara Srbije koji organizuje Mašinski fakultet u Nišu u saradnji sa Društvom termičara Srbije. Dakle, to je simpozijum koji je počeo sa radom 62. godine u staroj Jugoslaviji. 2005. godine Mašinski fakultet u Nišu je krenuo da radi organizaciju i sa ponosom možemo da kažemo da imamo sada u ovom trenutku preko 15 zemalja učesnica prijavljenih, gde osim naučnih radova veliki fokus stavljamo na teme koje su jako bitne za društvenu zajednicu. Pre svega za jug Srbije, ali generalno za našu društvenu zajednicu, tako da ćemo imati i tribine vezane za snabdevanje toplotnom energijom i verujem da će vašim gledalcima to biti posebno zanimljivo, jer je to upravo oktobar mesec, početak grejne sezone, gde imamo učesnike iz svih toplana Srbije u toj jednoj tribini, gde ćemo se truditi takođe da promovišemo upotrebu obnovljivih izvora energije, što je danas imperativ svakako, sa svih tačaka i ekoloških, i energetskih, efikasnih i tako dalje. Imaćemo priču sa Ministarstvom energetike o energetskom menadžmentu u industriji, sa profesorom Milošem Banjcem, koji je pomoćnik ministra energetike, to je već sve dogovoreno, tako da će biti puno različitih tema. Kolege su ušle u organizaciju punim srcem, ja sam im na tome vrlo zahvalna, a tek oni imaju puno toga da nam prikažu od onoga što radi. Hajde da čujemo i njih. Joane, čime ćete se negde predstaviti, šta očekujete od te konferencije, šta možemo da kažemo na tu temu? Svakako ono što je to za sada najglavnija, ono najlepše jeste da će se konferencija Simter održati u Soko Banji, tako da ćemo imati par lepih dana u tom našem odmaralištu. Ali svakako se vratimo takođe na ovu DEMI konferenciju gde smo predstavili naš rad na temu, kao što smo rekli, biomase i tipova biomase i zapravo na koji način mi to možemo biomasu da iskoristimo, kako se to kaže, pametno. Pa smo mi radili neko istraživanje u našoj lokalnoj kompaniji iz Gadžinog Hana koja se bavi proizvodnjom nameštaja i došli smo do nekih, recimo, rezultata da je čak 70% otpada koji se dobije od proizvodnje, recimo, stolova potpuno neiskorišćen i da se baca bukvalno, dok je samo nekih 30% korisnog dela. Pa smo takođe, istraživajući za sam taj rad, došli do nekih saznanja da, recimo, u Americi, u Čikagu, problem trulih stabala su tamošnji stanovnici rešili tako što su od toga napravili prave neke turističke atrakcije, neke ukrase, tako da nisu posečena ta stabla, već su na neki način pametno iskorišćena. Tako da su to samo neki od delova, ali i Marku i meni i koleginicama je bilo divno da se nađemo prosto u amfiteatru Mašinskog fakulteta u Banja Luci. Znači, govorimo o jednom velikom fakultetu na tamošnjem univerzitetu, gde bukvalno u publici sede od pomoćnice ministra Republike Srpske do dekana Mašinskog, našeg, Niškog, Beogradskog fakulteta, naravno fakulteta domaćina, gde je čitava akademska zajednica, profesori. I eto mi tu malo studenti koji smo odskakali onako u tim klupama, ali ja se nadam da smo se snašli, a što je glavno, to je da smo uspeli da prezentujemo svoj rad i da smo dobili podršku profesora koji su nas slušali. Dobro, vi ste bili jedini učesnici onda iz Niša, tako? Ne, Mašinski fakultet u Nišu, Mašinski fakultet u Banja Luci, Podgorici, već drugu godinu sarađuju u organizaciji ove konferencije i bilo je puno kolega sa Mašinskog, ovo su jedini studenti, ja mislim u istoriji DMI-a, koji su došli, imali hrabrosti da izađu. Ja se sećam kada sam ja prvi put kao student dobila priliku da izlažem pred ljudima, to je bila trema i to je zaista veliko vatreno krštenje, ali i dobar podsticaj da nastave u tom pravcu, da vide šta sve mogu da urede i koliko je to bitno. Tako da su oni u tom smislu bili jedinstveni, jer su prvi studenti koji su predstavili jedan naučni rad. Da. Lepo je, naravno, kada ovako im se pruži prilika, kada oni opravdaju to poverenje, a sa druge strane vidite kako se radi i u Banja Luci i u Crnoj Gori, dakle Republika Srpska i Crna Gora. Kako možete da ocenite na neki način i da uporedite rad i kolega i studenta sa tih drugih fakulteta? Pa mogu da vam kažem da mi vrlo blisko sarađujemo. Vrlo blisko sarađujemo i pratimo jedni druge, pomažemo jedni drugima, vrlo često smo jedni drugima u komisijama, vrlo često imamo kandidate iz Banja Luke upravo na doktorskim studijama na Mašinskom fakultetu u Nišu, najčešće, kažem, ja sam u oblasti energetike, pa to najviše i pratim, naravno i kolege sa drugih katedri imaju
te prilike, tako da zaista blisko sarađujemo. Ja kažem, opet se vraćam na tu konferenciju koja nas očekuje, jer ona je otprilike negde dvogodišnji presek onoga što radimo. I sa ponosom mogu da kažem da smo posle burnih perioda uspeli da okupimo sve bivše republike Jugoslavije, da su svi prisutni od Slovenije do Makedonije, da svi sarađujemo, da imamo zajedničke radove, zajedničke projekte, još imamo dosta toga u planu. I upravo je taj razmena studenta i njihovog znanja jedan od akcenata Mašinskog fakulteta u Nišu. Jer nama je student uvek na prvom mestu. I dokle god mi budemo takvi, i oni će nam vraćati ovakvim rezultatima. I to je prosto nešto što jednostavno ne treba ni ispitivati, ni dodatno podlačiti. I ja se nadam da i oni to mogu da osete. Da. Šta kažete vi na ovo? Znate kako, ovo je podstrek za naše dalje studije, za naše dalje razvijenje u ovoj oblasti ili nekoj drugoj. Uglavnom, velika motivacija koju dobijemo od strane naše divne profesorke i ovako javno bih želeo da se zahvalim još jednom što nam je profesorka upravo dala ovakvu priliku da se mi predstavimo tamo. I nadam se da smo ispunili profesorkine očekivanja i eto, neka to bude to. Da se razumemo, Marko je već položio ispit. Hvala puno. Da, ne pričamo tek da bi položio ispit, položio sam. Dakle, sad očekujemo i da neke nove generacije upišu u Mašinski fakultet. Kada upoređujete neke prethodne generacije sa recimo ovom, šta kažete? Da li su negde zainteresovani sada svi za ove predmete i za mašinstvo? Nekako čini mi se da se vraćaju. Ljudi greše kada misle da mlade generacije nisu spremne da uče. Zaista greše. Činjenica je da im samo treba dati šansu. Mašinski fakultet nije onako kako ga ljudi zamisle u startu, lokomotiva i tu je kraj. Naprotiv, mi imamo jedan širok spektar različitih oblasti i prosto svaki od naših studenta može da pronađe nešto što će mu biti posebno zanimljivo. Od IT tehnologija do energetike. Dakle, opet ja izdvajam dve najbitnije stvari u današnje vreme i zaista imamo jako stručan kadar. Opet, s ponosom mogu da istaknem da je jedna od najjačih energetskih grupa u regionu upravo na Mašinskom fakultetu u Nišu, gde se mi bavimo i termoenergetikom, i termotehnikom, i procesnom tehnikom, i hidroenergetikom, sve ono što je od vrlo velikog značaja za širu društvenu zajednicu, jer kada govorimo o tehničko-tehnološkim naukama, primenljivost naših rezultata je ono što je najbitnije. I upravo zbog toga se i trudimo da ono što uradimo prikažemo i privrednoj zajednici i naučnoj zajednici, a studenti dobiju od nas osnovno znanje i podstrek da dalje istražuju. I oni na to jako lepo odgovaraju. I nije istina da deca manje uče, deca puno uče i žedni su znanja, samo im treba dati priliku. I negde mašinstvo ne gubi na interesovanju? Naprotiv, dobija. Da. Dobija svake godine sve više, industrije se razvijaju, različite privredne grane se pokreću, tako da dobijamo na značaju i ja naravno mogu da pozovem sa zadovoljstvom sve zainteresovane srednjoškolce da dođu, da čuju u našim laboratorijama čime se mi bavimo, pa da na osnovu toga odluče šta će studirati. I vi ste dokaz negde da mašinstvo nije rezervisano za muškarce. Stvarno? Pa ono, retko kada, koliko znam, po istraživanjima devojke upisuju mašinstvo, ali negde razbijate predrasude. To je stalno priča, kao ti si žena, ne, ja sam mašinac. Naprotiv, imamo divne koleginice. Evo, kažem, ja sam odmah pitala gde su nam koleginice, imamo divne koleginice koje su onako, možda čak i vođe u timovima. Znači, one su te koje vuku, koje žele, traže i više da istražuju i ostalo. Bez uvrede kolege. Dobro. Kada je reč o daljim planovima, čuli smo šta vas očekuje. Saradnja sa gradom, negde čula sam da je to ide kako treba, dakle, Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i projekte vam je dala podršku. Da, mi smo krenuli sa njim u prvi projekat, to je vezano za utilizaciju biomase. Evo, juče je bila baš javna rasprava o novom konkursu koji će izaći negde jula meseca. Mi smo već spremni sa idejama, puni smo ideja. Već smo spremni da konkurišemo za novi poziv. Moram da priznam da je to jedna od jako lepih akcija grada Niša, da prepozna
značaj saradnje upravo naučnih institucija privrede i da nama sa opet tog iz akademije, kako nas zovu, ili sa univerziteta, da priliku da doprinesemo koliko možemo što poboljšanju samih proizvodnih procesa, a što upravo i davanju šanse mladim ljudima da uđu pre završetka studija u neke ozbiljnije projekte istraživanja i da steknu neko iskustvo koje će im kasnije služiti. Želite da dodate još nešto? Tako, pa ništa, ja mislim da je profesorka sve rekla. Možemo samo da kažemo da je Banja Luka kao grad prelepa. Imali smo mogućnosti malo da se upoznamo sa turističkom ponudom tog grada, tako da smo uživali, nismo samo bili na konferenciji, malo smo onako, kada je bilo, da, eto, to profesorka nije možda znala, ali eto, ovde neće se ljutiti, ja sam siguran, ali evo, ponovo da pozovemo zaista srednjoškolce, mi kao studenti, evo sada su te maturski večeri, posle toga kreću prijemni, da dođu na mašinski fakultet. Ja prosto moram da kažem da upišu inženjerski menadžment, nakon toga da pređu na energetiku na master studijama, neće se pokajati. Pre svega, to vi znate da sam ja stalno kukao, da nema dovoljno prakse, da ne idemo u kompanijama. Eto, predmet energetski menadžment nam je dao priliku da odemo do neke kompanije, takođe i stručna praksa koju smo imali, tako da ipak sve dođe, samo je potrebno malo sačekati. Ja se nadam da je ovo i Marku i meni i našim koleginicama tek prva naučna konferencija, da ćemo tek učestvovati, ali nekako da mi završimo ovu našu simterm u oktobru mesecu, pa ćemo ići dalje. Htjela sam samo vas, profesorka, da pitam vezano za veliku konferenciju i predavanje koje je Mašinski fakultet nedavno imao, robotika i tako dalje, različite teme su bile, privuklo dosta interesovanja i dosta pažnje. Pričali smo mi ovde u studiju. Dakle, ta neka priča koja možda nije usko vezana za vaš predmet, ali vaše mišljenje o svemu tome, o tim novim tendencijama i preuzimanju mašina, primatu, recimo, mašina u odnosu na ljude u industriji? Nema primata mašina. Mašine služe nama da olakšaju. Stoji, nije to usko vezano za moju oblast, nije to jedan predmet, to je cela oblast. Ja sam negde na modulu mašinskog inženjerstva, ja mislim da su me zvali učiteljice, pošto sam imala 7 predmeta dok sam držala vežbe. Suština je da mi opet budemo efikasni. Efikasni od energetske efikasnosti pa do proizvodnje, preciznosti i tako dalje. I svakako, svaka oblast mašinstva ponaosob jeste interesantna na svoj način i zaista ima veliki odziv i u naučnoj i u, opet kažem, privrednoj društvenoj zajednici. I stalno naglašavam upravo tu neophodnost veze između privrede i nauke, jer je to pravi pravac razvoja i društva kao celine. A oni znaju da ja insistiram i na domaćinstvu i da su moji osnovni primjeri iz termodinamike se svode na kafu, na kuvanje kafe. Drugim rečima, termodinamika, energetika je svuda i u svakom trenutku našeg života. Kada je shvatimo kao takvo, onda počnemo da se ponašamo energetski efikasnije. Delujući u sopstvenom dvorištu, delujemo globalno pozitivno i u smislu energetskih resursa i u smislu ekoloških benefita. I to je ono što su mlade kolege naučili. Sada prenose to znanje još mlađim kolegama i na oba profila, i na mašinskom inženjerstvu, i na inženjerskom menadžmentu. Mi insistiramo upravo na efikasnosti. Energetska efikasnost, hajde da kažemo gledalcima da i svi mi saznamo na kraju kako se treba to efikasno ponašati. Energetska efikasnost se definiše kao korišćenje što manje energije za isti kvalitet proizvoda. Dakle, ukoliko vi odlučite da grejete svoj prostor, nije suština da vama bude hladno, a vi ste manje platili grejanje. Suština je da vama bude jednako ugodno, a da vi uštedite energiju. To je najosnovniji banalni primjer. Kuvate kafu, poklopite onaj lončić da ne biste gubili energiju. Energiju niti ćete stvoriti, niti izgubiti. Prvi zakon termodinamike, drugari. Ali je treba što efikasnije koristiti. Jer pazite, energetske potrebe su neograničene. Energetski resursi su ograničeni. I mi u tom smislu moramo da mislimo i na generacije koje dolaze, da radimo ka diversifikaciji izvora energije, da uključimo što više obnovljivih izvora kao što su energija sunca, energija vetra, energija vode, naravno sve u granicama u kojima nećemo narušiti jednu prirodnu harmoniju. A sa druge strane i one izvore koje imamo i koje nam daju najviše energije, to su fosilna goriva, da koristimo na najracionalniji mogući način. I to je negde
najopštije i najjednostavnije objašnjena filozofija energetske efikasnosti. I mi na našem simpozijumu imamo čuvena 3E. Energija, efikasnost, ekologija. To su stvari koje su nerazdvojive, a od ove godine uvodimo i 4. E koje ne možemo da zaboravimo, a to je ekonomija. Sve to ide zajedno. Naša 4E je nešto što promovišemo i na Mašinskom fakultetu u Nišu i na kraju na svim tehničkim fakultetima i kod nas i u okruženju, samo što smo mi najbolji, tako? I ta 4E su nerazdvojiva i u domaćinstvu, i u nauci, i u privredi i svaki najmanji korak koji mi učinimo u bilo kom delu bit će veliki korak za svakog od nas ponaosob, a opet jedan boljitak na globalnom nivou. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala. U nastavku idemo na blok reklama. Program televizije Zona Plus. I iskustva o tome kako da se na najbolji i najlakši način obezbedi novac za projekte iz oblasti kulture razmenili su predstavnici civilnog društva, lokalnih i republičkih ustanova kulture na prvom forumu Kreativna Evropa u Nišu. Reč je o glavnom programu Evropske unije za podršku projekata u kulturi. Niš može da konkuriše za sredstva od 200.000 do 2 miliona evra, kaže rukovodilac projekta pri Ministarstvu kulture Dimitrije Tatić.